Dobro, kako to može biti sad da treba učiti za efendiju uvijek? Uči efendija na jaci i sad ti trebaš da učiš i za njega. Bileži imam Ebu Davud u svome sunanu. Od Nafije ibn Mahmuda ibn Rabije kaže, slušajte dobro, hadis. Kaže, jednoga dana sam krenuo na sabah, jednom sam predaj spomenuo da je sabah bio. A negdje se spominje u predajama da je to bio samo namaz u kome je učio imam naglas. Kaže, krenuo sam ja i Ubade ibn Samit na namaz, ali je, kaže, Ebu Nuaym Muezin proučio prije toga već ezan i počeo šta? Kao kod nas, je tako? Prouči se ezan i pogleda s lijevo, desno, nema efendije u kameti, bilo ko uđe u ihrab i klanja. Što ima poseban propis. Ali nije vrijeme, sad o njemu pričam. I kaže, pa ušao Ebu Nuaym i počeo je klanjati i učio je, kaže, na glas. Poučio je na glas. Kaže, pa je iza njega stao Ubade i učio je, kaže, i on iza njega Fatihu. A kaže, ovaj uči i dalje na glas, a on uči iza njega Fatihu. Pa kad smo, kaže, krenuli kuću, ja skupo, kaže, o Ubade, čujem te, kaže, da si učio iza imama, imam uči na glas, ti učiš iza njega Fatihu. Kaže, jeste. Kaže, klanjali smo jedne prilike iza poslanika, sa osreme namazu, kome je učio na glas. Tako kaže Ubade ibn Samit. Klanjali smo, oj on je, znači među prisutnima klanjali. Kaže, pa ga je neko ometao dok je učio. Pa ga je neko ometao svojim učenjem dok je šta, poslanik sam učio namazu. Pa je nakon namaza rekao, kaže, učite li vi za mene? Kaže, učim Allah poslaniče. Pa ja se, kaže, pitam, ko se to sa mnom natječe, kom je konkurencija u učenju? Nemojte, kaže, učiti za imamu. Kaže poslanik, nemojte učiti za imama, osim Fatihe. Nemojte učiti za imama, osim Fatihe. Ovaj hadis koji smo spomenuli, vjerodostojnim ga smatra Imam Buharija, Ebu Davud, slušajte ove imena, Imam Buharija, Ebu Davud, El Bejheqi, El Hakim, Ibn Abdel Ber, Ibn Hibban, El Neovi, Ibn Mulekin. A dobrim su ga ocijenili Tirmizi, Al-Hattabi, Darekutni, Al-Munziri, Al-Begawi, Ibn Hajar i Al-Mubarek Furi. Znači, koliko ima imama? 15 imama, najveći ummeta u hadisu, hadis prihvatili. Ja je vjerodostojan, ja je dobar. Kakav god da bi on prolazi, znači, radi se po njemu. Kaže, nemojte učiti osim, šta? Fatihe. Ovaj hadis, on je presudan po ovom pitanju. Jer je on najjasniji dokaz, učili iza njega, kaže, nemojte, šta? Osim Fatihe. Znači, kad imam uči, ti ne smiješ učiti ništa mimo Fatihe, dok on uči na glas. Ti je završio suru, tebi se ne sviđa nešto, fenin glas, sam ću ja nešto da proučim. Nema ti ništa sam. Ima da slušaš efendiju kako uči. I to je to. Nemaš pravo da učiš šta? Mimo imama, osim Fatihe, kažemo, kod onoga, doćemo do ovog pitanja. Ovdje treba spomenuti i neke druge momente koji se vežu za ovo pravno pitanje. Ne znamo, ćemo imati vremena danas. Uglavnom, hadis je ovdje jasan argument. Dobro. Bilježi imam da Darekutni u svome sunenu od Jezida ibn Šerika kaže, rekao sam Omer. Omere kaže. Reci mi nešto o učenju iza imama. Pa mi je, kaže, naredio da klanjam, da učim iza imama. Kaže, iako si ti imam, Omer, i za tebe, kaže, iako sam ja imam. Kaže, Omere, iako ti budeš čak na glas učio, kaže Omer, da, iako ja budem učio na glas. Kaže, imam Darekutni za ovu predaju da ima vjerodostojan lanac prenosilaca. Isnadom sahih. A Darekutni, braćo, je imam kakvog dunjaluk nije poznavao u hadisu. Skrivene mahane hadisa, imam je, on je tu, znači ekspert kakvog nećete naći nakon njega nikad. I zato imam Buharija, imam Šehul Islam ibn Tejmije. On ima knjigu u kojoj je odgovorio imamu Buhariju. Zove se Al-Imam.
Odgovarao je Šejhul Islam Ibn Tejmije, Šejhul Islam Ibn Tejmije ne zastupa ovo mišljenje. On je na mišljenju Hanbelije, koji kažu da se uči za imama, ako imam uči u sebi. A ako uči naglas, nema učenja. To je mišljenje Šejhul Islama Ibn Tejmije, rahimehullahu ta'ala. I odgovorio je imamu Buhari. Pročitao sam cijeli njegov odgovor. Nije spomenuo nikako ove predaje. Kako odgovorite predaju Omeru? Kako odgovorite Omeru u predaju? I uz veliko poštovanje našem šejhu Islamu Ibn Tejmiji, imam Buharija, vreću kada odabere mišljenje jedno, to sam čuo od naših šehova, da je jako nezahvalno, jako teško ući sa imamom Buhariju murat. Da ti imamu Buhariju odgovoriš, to je šejhu Islamu Ibn Tejmiji ima pravo, naravno, takav učenjak, ima pravo da piše, to definitivno. Pa čak i onaj ko je ispod deređe njegove, međutim, trebaš biti naoružan dobro da bi ušao sa imamom Buharijom u rat, da dokažeš da je on pogriješio. Pa ova predaja nikako je nije spogriješio Šejhul Islam Ibn Tejmije od imama od Omera. A onaj dokaz, Omer kaže, uči taman. A poslanik kaže, jednoga dana je pokazao Ebu Bekra Omera kako došao kod Tirmizije u Sahiju, kaže, iktedu bihadejni min ba'di, ovu dvojicu kada je slijedite nakon mene. Pa kad se ashabi raziđu, najpriče slijedite Ebu Bekra Omera. Kad niko nema dokaza, niko nema hadisa, razišli se, Ebu Bekra Omer su preči da budu slijedjeni. Dobro. Imamo hadis. O idha karae fa ensitu, kada bude učio vi šutite. Znajte. Dobro zapamtite. Da u hadisima vjerodostojnim ne može biti kontradiktornost. Kontradiktornost je u mom i u tvom mozgu, što nismo razumijeli. A u hadisima ne može biti oprečnosti nikakve. A tako ne može oprečnost biti između Kur'ana i vjerodostojnog sunneta. Nemoguće. Nemoguće ono što je došlo kao objava da ima oprečnost je što ja i ti dovoljno ne razumijevamo. Ali se trebamo vratiti onima koji razumijevaju, koji poznaju tematiku, oni to jednostavno ti objašnjavaju. Ovdje se kaže, kada on bude učio, vi šutite. Neki učenjaci kažu ovo, a kada bude učio, vi šutite, da taj dodatak nije ispravan. Da ta sama riječ, hadis je kao hadis, on je ispravan. Ali taj dodatak, on ne može proći. I tome je prigovorio Darekutni. Ovome dodatku je prigovorio ko imam Darekutni. I pojasnio je, znači, da većina ravija koji je spremljena nije spomenula ovaj dodatak. Nego je spomenula, znači, jednim putem posebnim koji je upitan. Međutim, mogao bi ovaj možda proći kao ispravan rivajet. Ali on se opet ne kosi šta? Sa hadisom u Bade. Ne kosi se, znači, nema tu nikakve oprečnosti, znači, kaže uzvišeni Allah: وَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا, kada se uči Kur'an, vi šutite i slušajte. I malo oprečnosti. Nazire se malo, ali nema oprečnosti. Ajet je objavljen u Mekki. A gdje je Ubade klanio namaz u džematu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem? U Medini. I nakon objavljivanja ajeta, šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Učite iza mene. Nemojte učiti za mene osim Fatihe. Pa poslanik najbolje zna značenje toga ajeta. Pa je svojom praksom pojasnio, vidi koliko je sad bitno da se vratimo gdje? Na sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer on pojašnjava, znači, općenitost Kur'ana koja ponekad može biti nejasna. Dobro. Imamo i hadis, ko bude imao imama, imamo učenje, njegov učenje. Ovaj hadis, da njega kažu Ibnul Munzir, jel Bejheqi, jebu Musa Razi, i Neovi, i Zehebi, i Ševkjani, Ibnul Hađar, daje dalje. Kaže Ibnul Hađar u svome djelu Talhisul Habir, došao je s različitim putima, svi su slabi. Pa vidimo da imamo
ovaj neki hadisi da su, znači, došli, prihvatljivi, neki su neprihvatljivi, uglavnom. Uzmite ajet. Dobro me sada slušajte. Ja nisam imao namjeru neću o me govoriti, opće, o me se može opširnije puno govoriti. Mi ćemo skratiti samo, pošto nije nama cilj da ulazimo u te detalje. Međutim, zato što je pitanje bitno. A... Koliko? 15 minuta. 15 minuta, dobro. Uglavnom, ako završimo, završimo. Ako završimo, nastavit ćemo. A naredno puta. A kada kažemo hadis u kome se kaže ko ima imama, imamovo učenje je njegovo učenje. I hadis kada uči, vi šutite. I ajet kada se uči Kur'an, vi šutite. S jedne strane. I s druge strane, da je poslanik sam naređivao sahabima da uče na sabahu šta? Ili na namazu kojem uče na glas, da uče fatihu. Kako pomiriti? Jednostavno. Kada se kaže nemojte, ko ima imama, imamo učenje njegovo, i kada se Kur'an vi slušajte, odnosi se na šta? Na sve mimo fatihe. Ja ti kažem, ne ulazi ni u jednu od ovih soba, osim ove male ovdje. I drugi put kažem, nemoj da ulaziš ni u jednu sobu. Pa ti izuzmem tu malu sobu. I nikakve nema, znači, oprešnosti u tim riječima. Pa kada kaže poslanik, slušajte, znači slušanje je na učenje Kur'ana, nakon čega? Nakon fatihe. Uprotivno ne možeš, uprotivno možeš kazati za hadis za koga kaže 15 najveći imama umeta da je daif, morat ćeš ga odbiti. Moraš kazati Omeru, Omere, izvini, molim te, neće moći proći tvoja. Ma teško. Pa je najpreće pomiriti argumente, znači spojiti, je ovako, spojiti, i nakon toga, ali tako, u džami nije dozvoljeno preplitati prste. Osim ako, ako čovjek nešto demonstrira, pokazuje, gestakulira, ali tako, kako je poslanik u džami, kaže, vjernik je vjerniku, kel bunijan je šuddu balduh badom, pa je spojio ovako prste. Protivno, nećemo drugačije. Pa se može, znači šta? Mogu se, znači, ti argumenti pomiriti, mogu se uskladiti njihova značenja, nema, znači, među njima nikakvog nesklada. Pa ne treba, ne treba, znači, odbacivati ni jedan od argumenata. Jeste razumjeli? Učenje, znači, iza imama, koje je došlo u hadisu Bade, ne kosi se sa zabranom učenja iza imama. Nego se zabrana učenja iza imama odnosi na učenje nečega mimo fatihe dok imam uči šta? Na glas. I na takav način se, znači, pomirili šta? Ovi, znači, dokaz. Kaže Ibn al-Arabi, malikijski učenjak, kaže, nema namaza ko ne prouči fatihu. Kaže, ljudi se razilaze po ovom pitanju. Da li je to da je nema namaza, znači da mu je namaz krnjav ili mu namaz nije ispravan, jer se može ponekad nema namaza, znači nema potpunog namaza. Ili mu je namaz krnjav, kaže, oko toga se razilaze. Ali će, kaže, prije biti da nema namaza opće. Da je, znači, fatiha rukn koji se mora, jel tako, proučiti. I naravno, ovdje je razilaženje među učenjacima vidno po ovom pitanju. Hanefijski učenjaci kažu, učite ono što vam je lahko iz Kur'ana. Dokazuju to argumentom, je tako, ajetom. Došlo u hadisku Ebu Dauda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, hadisku ima dobar lanac prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, naređeno, Ebu Sejid Hudri kaže, naređeno nam je da u namazu učimo fatihu i ono što je lahko iz Kur'ana. Slušajte me dobro. Ovo je možda malo naporno za slušati. Znam ja da je teško, ali strpite se malo. Kaže, naređeno nam je da učimo. Naređeno je, ko je naredio? Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Ashabi kaže, naređeno nam je, znači, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, naredio. Tako je kod učenjaka islamske jurisprudencije. Naređeno nam je da učimo, kaže, fatihu iz Kur'ana i ono što je lahko. A u ajetu se kaže, učite ono što je lahko iz Kur'ana.
Na šta se to lahko odnosi i ko će mi kazati? Na suru. Naređeno da učimo Fatihu i ono što je lahko iz Kur'ana. A u ajetu, to je hadis. A u ajetu se kaže šta? Učite ono što je lahko iz Kur'ana. Pa je ajet pojašnjen čime? Vidi kako je to, braćo, ko ono, kada zidate ono zgradu, samo se jedno na drugo, ono, uklapaju se, ali tako, oni črpići, i to ide svojim, nema razilaženja. Kada se kaže u ajetu, učite ono što je lahko, kažemo, vrati se na hadis u kome se kaže, učite Fatihu i ono što je lahko. Znači, ono što je lahko ne odnosi se na šta? Na Fatihu. Fatiha mora proći, ili tako došlo u hadisu, pa hadis pojasnio ajet. Nema nesklada. Nesklad može biti kod nas zato što ne znamo, ne razumijevamo. Ali kad se vratimo na reči islamskih učenjaka, je tako? Kao i ti kad dođeš kod doktora, tako? Pa nagađaš šta bi moglo biti, kaže dođ vam. I napišete, recept, dok popiješ, je tako? Dok si popio prvu tabletu, već mi bolje. To je zato što se otišao nekome ko zna. Tako i mi smo dužni da se vraćamo na riječ čega? Islamskih učenjaka da nam pomire argumente koje mi, znači, nismo dovoljno, jeli, shvatili možda ili razumjeli.